Fantastično. Majonez, pavlaka, suvi vrat. Fenomenalno. Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, na još jedno druženje. Danas pravimo brze zalogajčiće, tačnije tople sendviče koji su jako ukusni, vidjet ćete. Svi će da zavole ove vaše sendviče kada budete napravili. Pa hajde da vidimo kako izgleda taj recept. Prvo ćemo da pripremimo namaz. Ja bih krenuo od kiselih krastavčića, sitno ćemo da ih isečemo. Sitno ćemo iseći suvi vrat, možete koristiti neku pečenicu, neku šunku, možete i slaninicu. Sada je vreme da uzmemo kačkavalj i da ga fino izrendamo. Koristite neku koja se topi, možete trapist, možete gaudu, možete cheddar sir, bilo šta. Ako ste dovoljno pametni, a sir rendate, nikad nemojte kupovati ovako sir na listiće. Pošto smo spremili sve suve sastojke, sada je vreme da dodamo i nešto što će da poveže ovu našu smesu. Naravno, ovdje ide majonez, jer nema tog jela koga malo majoneza ne može da popravi. U sve ovo ide još i kisela pavlaka i ja sam ovom prilikom koristio grčki jogurt. Sada ćemo sve fino da umutimo da se sastojci sjedine. Kada smo sve izmešali, probat ćemo da vidimo da li nešto trebamo da dodamo. Ja bih ovdje dodao malo belog luka u prahu. Kada smo sigurni da smo sve doterali po našem ukusu, razbit ćemo jedno jaje, umutiti i spojiti sa ovim nadevom. Po mogućstvu kupite jaja od kokoške koja je trčala, a ne samo treptala. A sada je vreme za naš glavni sastojak, a to je hleb, naravno. Iseći ćemo ga lepo na kriške. Spremit ćemo i neku posudu za pečenje, stavit ćemo pek papir i ja ću za svoje potrebe da napravim samo 3 sendviča. Naravno, kad probate koliko su dobri, napravit ćete mnogo više. Fino ćemo svaki hlebčić onako bogato da namažemo našim nadevom. Na kraju možemo da ukrasimo i sa malo čeri paradajza. Sve ovo ide u rernu na 200 stepeni dok ne porumeni. Evo naši brzi zalogajčići, tačnije topli sendviči su gotovi. Vidite kako to božanstveno izgleda, taj sir se topi, majonez daje šmek, suvi vrat, krastavci, sve je božanstveno, verujte mi na reč. Ako vam se svidao kanal, zapratite ga, to je potpuno besplatno, lajkujte video i delite. I kao što ja volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijetno!